Veliki pozdrav od Harija za slušalce na Legend Radija. Novi projekat na Radio Legend. Emisija Uspomena. Četvrtkom od 19. Real time, javno upisivanje u Radio Legend Uspomena. Yes, I love Radio Legend. Yes, this is my kiss for Radio Legend and your followers. Ja sam Kiki Lesindrić, a vi slušate Radio Legend. Pozdrav za sve slušalce Legend Radio od Marije Mihajlović. Pozdrav vas, ja sam Sad Čubarov, slušajte dobru muziku i slušajte Legend. Ja sam Kristina Kovač i pozdravim slušalce Radio Legend. Upoznajte poznate na drugačiji način. Napravimo nove uspomene. Emisija Uspomena. Samo na Radio Legend. Ja sam Vlatko Stefanovski i koristim priliku da pozdravim na sve slušalce Radio Legend. Ja sam Bore Đorđević, puno pozdrava svima koji slušaju Radio Legend. E, pozdrav slušalce Radio Legend. Vukaši Marković i Dairi FM pozdravljaju slušalce Legend Radio. Od kolevke pa do groba najlepše je uspomenarsko doba. Ne mogu da pjeti dobro večer, poštovani slušalci, dobrodošli u drugi Uspomenar emisiju koja će postati trag u jednom vremenu potpuno drugačijim od onoga u kojem smo odrasli mi koji smo formalno porasli. Šta je ostalo isto, šta se promenilo, ostanite sa nama da saznate. U Uspomenar Radio Legend večera se upisuje Kristina Kovač, pevačica, kompozitor, tekstopisac i od skora pisac. Ćer kompozitora Kornelija i tekstopisa Spomenke Kovač još kao devojčica učila da svira klavir, a komponovala je već kao tinejdžerka. Dobroveče Kristina, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas znam. Kako si u našoj studiji? E, super, jeste da je kišovito na polju, ali ovaj, ja plivam kroz svako vreme, tako da sve je okay. Odlično, dovolj si se provukla. Kao deo grupe K2, ja prvo moram da ti se zahvalim posebno što si večeras ovde sa nama, iako tako bi kuća čeka prehlađena ćerkica, a to što si ovdje samo je znak stabilne porodice kojima šaljamo puno pozdrava. Molim te, neka, rekao sam ti, mobilno bude tu na vidiku ako bude zatrebalo. Sve, meni kad kako je dete bolesno, mene moj čovjek zove Arhimama. Ovdje kako se pretvorim u pećinsku ženu koja otvorili samo... Otvorili smo sve kanale da može da te zove. Kao deo grupe K2 u kojoj si sa sestrom Aleksandrom iznedrila prelepe pesme na početku svoje muzičke karijere, autor si i brojnih kompozicija za sebe i za druge. Tvoje su najpoznatije sadržane u albumu U nebranom grožđu, a odnedavno si pisac sa autorom romana Drvo života. Reci mi za početak, koja ti je najdraža pesma iz vremena K2? Najdraža pesma iz vremena K2? Pa znaš kako, nekako se uvijek ispostavi da su mi najdraže možda one koje nisu bili singlovi. Sa prvog albuma možda, ajde kažem, 1000 kilometara, ja mislim, sad ne mogu svi da se setim ovako naprasno, a sa drugog imam omiljeno Luda, tu malo ljudi zna, mislim osim oni koji su kupili album, Luda mi je omiljena sa drugog albuma, teško mi je među pesmama koje sam radila ja da izaberem šta mi je omiljeno. Da, uvijek je to najteže kažem. Yes. Reci mi, sa albumom U nebranom grožđu, šta ti se tu najviše dopalo? To mi je lakše, pošto mi je to svežije. Apsolutno jedna od onako najomiljenijih sa tog albuma, ti me tako dobro znaš. I to sam primetila da mnogi ljudi baš vole tu pesmu, jer je možda jedina na albumu onako skroz pozitivno ljubavna, za razliku od drugih koje su uglavnom tužne. I govore o kraju ljubavi kao većina tog albuma. Pored nje, Zlatna pršina, definitivno. To onako, mislim, na albumu Nebranom grožđu je suštinski moje najbolje delo u životu. Tako kažeš. Da, tako. Pa mislim, možda je to razlog zašto se nisam osudila posle toga ništa dalje da radim još uvek. I pitanje je da li ću.
ovaj, zato što to prosto, ja mislim da svaki umetnik doživi ovaj, zenit u tom umetničkom smislu i mislim da je moj zenit bio taj album, naravno ne bežim od toga, da, pa naravno mislim, mlada sam ja još jedan da, sa 41 godinom. Očekujemo sledeći zenit. Jeste, da, ako se desi nešto inspirativno svakako ovaj, ću o tome pisati, ali generalno za sada je to album na prvom brzu. Super. Reci mi, budući da si sa Ninom i pesmom Čaroba nastupala na Euroviziji 2011. Da li imaš komentar na ovogodišnju pesmu i vokalno solistkinju Sanje Pelečara s nastupom 21.30? Ovako, prvo sam bila jako iznenađena jer nisam znala da Ivana Petres komponuje uopšte i vrlo me prijatno iznenadila, ovaj, zato što često se desi da pevačice za koje prosto nisi čuo ranije da pišu muziku, da krenu u nekom trenutku da pišu, a da to prosto bude prekasno da bi stigle da se razviju u dobre kompozitore. Ivana me jako prijatno iznenadila jer je pesma izuzetno kvalitetna, pre svega jako kvalitetna pesma. Ono što se meni nije baš skroz dopalo je produkcija pesme, zato što ja vrlo pomno pratim Euroviziju, pogotovo poslednje godine od kada se trudim da ustanovim neku saradnju sa stranim kompozitorima. Pošto preko Facebooka uglavnom te saradnje i stvaram, što se kaže, i ta poznanstva, primetila sam da jako mnogo ljudi polažu na modernu produkciju danas, čak i na tom festivalu koji kao kod nas važi za vrlo kič i staromodern i tako dalje. A šta bi dodala ti u ovoj produkciji? Pa znaš kako, koliko sam ja videla, dobro, to naravno ima mnogo veze sa budžetom, oni su u okviru samog RTS-a radili produkciju te pesme, što znači da su koristili resurse koje RTS ima, znači muzičare, big benda koji su fenomenalni, znači sve to stoji, aranžman budački savršen, ali ja bih konkretno voljela prosto da je ta matrica imala više modernih elemenata, u smislu da ritam nije sviran na živom bubnju, nego da je sastavljen iz nekih onako ozbiljnih semplova ili, mislim, sad to glupo zvuči, znaš, kad kreneš da ulaziš u sita trepca, ali prosto bih voljela da matrica koja podržava pesmu, da je bila bliže nekom današnjem zvuku. Jesi li čula neko od ovih drugih pesma, drugih za Marka? Znaš šta, samo sam gledala ovo prvo polufinale i grozomorno sam razočarana. Da. I kako nam prognozu tu daješ večeras? Pa ja mislim da smo mogli dođemo u finale svakako. Da ponovo budemo domaći. Ne, u finale da uđemo, četvrtak, subota je finale. A za dalje stvarno nemam nikakvu predstavu, ali kažem, ove godine sam iznenađena lošim kvalitetom pesama, što nije uopšte slučaj svake godine, tako da, mislim, nemam pojma, stvarno, mislim, znaš šta, sa Eurovizijom se strašno teško predviđa išta, jer mnogo je tu umešana i politika i komšije, jest. I ko za koga. Ali nema nas malo sa druge strane granice, tako da možda tu ipak. Pa dobro, da. SNS je odrede svoje, ali čujem da su ove godine razdvojeni glasovi publike i glasovi žirija. Šta to znači? Svake godine su razdvojeni, samo što to 50-50 uvek, to ne znaš? Ne, nešto, to nisam dobro shvatio. Ej, godine kad sam ja bila i sam da ti danas, znači imaš glasove. A, misliš, razdvojeni u smislu da će da ih odvojeno kažu? Verovatno. A, to ne znam, ali svakako svake godine najavili su to kao novitet. 50% glasa žiri, 50% se uzimaju glasove, tako da budemo videli. Nedavno si objavila roman Drvo života koji je čitalačka publika veoma dobro prihvatila. Da li planiraš da u skorije vreme obelodaniš još neku novu priču? Da budem iskrena, znači meni je jako prijelo pisanje Drvo života. To je knjiga koja je meni uzela skoro godinu dana života, onako sve zajedno. Koja mi je bila jako važna, kroz koju sam rekla mnoge stvari, mnoge svoje stavove, iznela i neka svoje osjećanja koja prosto volim da podelim i sa najbližim prijateljima i sa ljudima koji me nikad nisu videli, niti koje ja poznajem. Negde mi je bilo zadovoljstvo da sve to nekako pretočim u tu priču u knjizi Drvo života, ali kažem, nemam planove da pišem dalje i jako mi je žao što razočarava ljudi da se knjiga sviđa. Jer su svi u fazonu, pa dobro, kad će sledeća, ali nema sledeće i pitanje da će ikada biti, ako se desi. Ostaviti ipak otvorena vrata. Jeste, pa kažem, ako budem imala veliku želju da ponovo nešto napišem, svakako ću da uradim. Da, naravno. Bila si član žirija pevačkog šova X Factor. Kako, recimo, ostati originalan i prepoznatljiv u ovdašnjem, moramo da kažemo, mutnom moru izvođača, grupa, pesama? Koja je tvoja poruka mladima?
A pa vrlo je lako u ovom mutnom moru ostati originalan i prepoznatljiv, samo što je pitanje da li će neko da te čuje. Mislim, to je ono što je... A čuje? Ja mislim, ja mislim da je prevashodno problem medijske prirode, to jest problem kulturne politike cele zemlje. Mislim da taj problem imamo negde... Ajde da kažemo da je začet 90-ih, ali da je ozbiljnog maha uzeo tek od 2000-te na ovamo, što je, mislim, za mnogi ljudi bilo veliko razočaranje. Negde je tu Hrvatska, šta god ljudi ovde mislili, odličan primjer za to kako država može da pomogne da se očuva. Sad ne pričam naravno o izvornoj muzici i o tim nekim kao nacionalnim vrednostima, nego prosto taj modern kulturni i savremeni život prestonice, pa i gradova i mesta u Srbiji. U to spada naravno i muzička umetnost kao takva, i film, i književnost, i sve, sve vrste, sve grane umetnosti. Mislim da ovde niko ne brine o tome pod jedan, i mislim da je dopušteno da mediji prosto kolo vode u tom smislu da biraju, ne znam, s kim su dobri pajtosi pa će njega da puste, ili ono što misle da bi neko hteo da čuje, i tako dalje, i tako dalje. I onda je tu napravljena medveđa usluga, jer je zapravo vrlo svesno vrćena, vrćene su vrste muzike koje nikada kod nas nisu bile mainstream i postale su mainstream u međuvremenu, tako da za mlade ne znam tačno šta bih pametno kao savjet mogla da im dam, pošto jeste u tom smislu teška situacija. Znači, ukoliko si mlad čovek, pazite se bavi, šunda. Pa dobro, naravno, ali mislim, ukoliko se baviš ono pop muzikom ili rock muzikom ili bilo kojom savremenom muzikom koja se u svetu sluša, kod nas je to veliki problem, jer prosto sve su uži kanali kojima možeš da dođeš do slušalca. Internet je u tom smislu jako pomogao, ali opet ni kod nas nije internet do te mere raširen i bitan da bi to bilo jedino važno za jednu muzičku karijeru. Ali širi se to na minimum. Jeste, svakako, mislim, i pre svega internet daje šansu mladim ljudima da im se čuje glas. Mislim, YouTube je u tom smislu čudo, pa znamo i sami koliko je zvezda sve otkriveno na YouTube-u, na svojim stepcima u spavaćim sobicama, mislim, širom sveta. Da. Kristine, hvala ti na ovom uvodnom delu razgovora. Da li se slažeš da pređemo na glavni segment emisije? Oh my god, znači ja uopšte ne znam šta me čekalo. Dobro, dobro. Ali ipak slušamo prvu pesmu po tvojoj želji. To je Melody Gardot, Our Love Is Easy. O, da. Within your heart, you know it's plain to see, like Adam was to Eve, you were made for me. They say the poison vine breeds a fine wine, our love is easy. If you ask me plainly, I would gladly say I'd like to have you round just for them rainy days. I like the touch of your hand, the way you make no demands. Our love is easy. Our love is easy, like water rushing over stone. Oh, our love is easy, like no love I've ever known. Physically speaking, we were made to last. Examine all the pieces
thoughts of our recent past is your mouth a taste. Your hands around my waist, our love is easy. Every time we meet, it's like the first we kiss, never growing tired of this endlessness. It's a simple thing. We don't need a ring, our love is easy. Our love is easy, like water rushing over stone. Oh, our love is easy, like no love I've ever known. Sati 19 minuta, drugi uspomenar na Radio Legend. Večera se upisuje Kristina Kovač, da krenemo sa formalnostima. Umesto lampe, u tebe je uperena kamera, kako bi te i naši slušalci vidjeli na našem YouTube kanalu. Zato ova specijalno gradim, pošto se nisam pripremila za vizualnu prezentaciju, da, ali dobro, oprostit ćemo. Ne, sve je u redu, sve je. Reci mi ovako, vaše ime, tvoje ime i prezime. Kristina Kovač. Nadimak? Pa većinu života Tina, Tinče i najnoviji, i nadam se da će da se zapati, je Poca, ovaj, što znači lepotica, jer je Tara zvala uspomenu lepoticu ovaj, Poca, pa me moj čovek zove Poca. Opiši nam svoje oči i kosu. Ovo je znači bukvalno spomenut. Oči bile su svojevremeno vrlo krupne, ovako što sam starija, naravno sve su sitnije, nažalost. Čula sam da nam sve ono negativno raste kad smo stariji, što više starimo, a ono lepo se smanjuje. Oči, znači smeđe sa tonom zelene, na koju sam jako ponosna. Ako stavim pravi ton šminke, mogu da istaknem tu zelenu, ili ako plačem, ili ako sam na suncu. A kosa, promenjiva kategorija. Iskreno najviše volim kad je dugačka, ali eto, zadnjih godina sam se šišala i pretpostavljam da opet što budem starija da ću sve manje moći da nosim dugačku kosu, jer mi to prođe, tako da kratka kosa, dobar dan. Lepo ti je stajala dugačka.
E, baš ti hvala. A ne znamo, idut ćemo onak. Reci, obišljeni li si onima koji nas slušaju trenutno, odeću koju trenutno imaš na sebi? Trenutno imam na sebi roze džempera tanak na kom piše tri puta confused. Da potrta moje mentalno stanje. Da nije tako. Da, pa, u stvari da potrta mentalno stanje života u Srbiji. Posebno ko zna koliko. Crne helanke i baletanke i maramče roze na glavi. I to je to. Koje je tvoje posebno obeležje? Fizičko ili... Može i mentalno. Može i mentalno. Uf. Pa mentalno bi bila iskrenost. A fizičko... ja mislim moj nos. Pazi, to je nos koji je imao sobstveni život u spotu srebro i zlato, tako da ja bih rekla da je trademark nos, definitivno. Ok, prihvatamo, znači. Mesto rođenja? Beograd. Mesto trenutnog prebivališta? Beograd. Koji deo grada? A, Vračar. Go, Vračar. Zemlju u kojoj bi volala da živiš i zašto? Vidiš, to se menjalo tokom života. Dugo sam želela da živim u Englesku, jer sam tamo i provela određeni deo svog života i London mi je bio omiljeni grad na svetu, ali poslednjih godina me strahovito vuče Skandinavija, naročito Norveška i Švedska. Konkretno, ako me pitaš sad gde bih... Govoriš neki od tih jezika. Ne, ali sam počela da učim malo švedskog, to jest naučila sam da brojim od 1 do 10, mada sam već zaboravila sad, pošto nisam obnovila znanje, ali imam puno Facebook prijatelja kompozitora iz Švedske, tako da tu i tamo uhvatim po neku reč, ali definitivno Štokholm i Švedska je mesto gde bih evo sad volala da se teleprompujem, pošto tamo je jako razvijena muzička industrija, ima mnogo mladih kompozitora otvorenih za saradnju sa nekim ljudima od izvan Švedske, što bi se reklo, tako da Švedska. Ovo sledeće pitanje nije baš pristano, ali ja ću ga postaviti, a ti imaš pravo da ne odgovoriš. Koliko imam kilo? Godina. 41, to sam već rekla i sam. Bravo na iskrenosti, hvala ti. Znak i poznak u horoskopu? Znak škorpija, poznak riba. Zanimljiva kombinacija. Divno se slažem sama sa sobom. O, to je vrlo bitno. Da li veruješ u astrologiju? Pa znaš kako... verujem u mnoge stvari koje potiču iz astrologije, ali nisam jedna od onih koja će da zapadne pod moć astrologa koji će da mi javlja kad mi je pravi termin da se porodim i kad mi je vreme da radim. Ne mogu da krojim život prema astrologiji, ali verujem u te glavne osobine astrologskih znakova i to iz sobstvenog iskustva prosto. A u šta veruješ osim u astrologiju? Vidiš, to je sad vrlo, vrlo nezgodno pitanje. Pa jako dugo sam sebe smatrala nekom vrstom vernika. Pisala sam o tom u knjizi, vidiš, prenala sam svoju glavnu junakinju, tu moju crtu, da zapravo ceo život imam odnos prema nekom Bogu koji je onako moj zamišljeni Bog. Znači, ne mogu da kažem da sam religiozna u tom smislu da verujem u crkvu i u Bibliju i te stvari, ali ja sam agnostik u stvari. Znači, na pola puta između vernika i ateiste. Veruješ u dobro i zlo praktično. Pa da, verujem u to, verujem u to da postoji neka viša sila. Uzrok i posledica i tako. Da, pretpostavljam, mislim, s obzirom da nisam pravi vernik, kako bi se to kod nas... Religiozni vernik. Da, religiozna osoba u tom smislu. Verovatno je ta moja vera zasnovana u nekoj potrebi da postoji neka pravda na svetu. Koju školu si završila? Osnovno u Slobodici Beograda, u srednju sam išla u slavenski muzičku i sve to. Hobi? Hobi? Pa nemam hobi, čovječe. Mislim, muzika mi je i hobi i posao i... Sve? Da, realno nemam hobi. Koje društvene igre voliš? Ili si volela? Društvene igre? Praktikovala? Znaš šta, ima jedna koju sam igrala samo 2-3 puta u životu koja mi se jako dopala, to je Pictionary. Međutim, nisam imala prilike da igram puno jer za to treba veliko društvo i veselo raspoloženje. Kad postaneš roditelj sve ređe, imaš prilike za velika društva. Čekaj, polako. I za ta velika dobra raspoloženja u tom smislu, društvenom. A sad sa čerkom uglavnom čoveče ne ljuti se, naučila je tablić. Kad idu u prvi razred sad može da sabira, tako da smo tablić počeli napokon da igramo kako treba da se igra. A inače sam kao klinka
naši roditelji su na moru ono, non stop karte kao igrali i Remi, tako da mi je Remi bio jedno vreme omiljena kartačka igra. Omiljeno muško i žensko ime. Pa moram reći Kristina. Danijel i Tara. Predvidljiva sam prilično. Lažem, Danijel mi nije omiljeno ime realno. Jako sam se teško navikla na to da se osoba koju ja volim zove Danijel, jer sam stalno mislila da mu ne stoji to ime uopšte. Tara mi jeste naravno omiljeno žensko ime, a od muških šta znam, pa da sam imala sina ili kad bih dobila sina, mislim da bih ga nazvala nekim onako, opet u isto vreme tradicionalnim, opet i internacionalnim imenom, tipa ne znam, Nikola, Marko, Miloš, Milenko, šta je zi, da, to su mi lepe imena, onako ta neka klasična muška imena koja u svakom zemlji zvuči isto, da. Omiljena boja i zašto? Znaš kako, kažu za škorpije da je crvena apsolutno njihova boja, ja nemam ništa crveno u ormanu, jedva da imam i crveni karmin, tako da to za mene ne važi. Ajde da kažemo da je moja omiljena boja rezeto. To je ono nešto između smaragdno zelene i plave, na primer, turkizne. Zašto, nemoj da mi pitaš, možda zato što me podseća na boju mora, onu boju mora koju najviše volim, ovu nijansu koju najviše volim, najbezbednije. Da. I eventualno ljubičast. Kako se zaračunava obim pravougaonika? Jer ovo spomenar ili mislim, ja sam sa matematikom očajna. Sa presecima. Ne znam. A plus B puta 2. Što su bezobrazni. Dobro, omiljeno godišnje doba i zašto? Znaš šta, nemam omiljeno godišnje doba, svako godišnje doba mi je omiljeno. Mislim da čovek kad se jednom onako ozbiljno zaljubi nekoga, a samim tim i u život na najozbiljniji način, mislim da mu onda svako godišnje doba, ja konkretno imam tu simptomatologiju da od kad volim čoveka kog volim, svako godišnje doba me podseti na prvo godišnje doba koje sam sa njim proživala. Znači, svaki put kad dođe proleće, ja se iznova zaljubim zato što se setim našeg prvog proleća, svaki put kad dođe leto, setim se, tako da nekako mene to jako dugo drži. Cela godina tvoja. Jeste, cela godina je moja. Omiljeno doba dana? Pa, zavisi zašta. Uglavnom popodne. Tako negde od 1 do 6. A ovako vizualno, što se tiče boravka na polju, apsolutno sumrak bez svetla. I made you laugh, I made you cry, I made you open up your eyes, didn't I? I helped you open out your wings, your legs and many other things, didn't I? Am I the greatest bastard that you know, the only one who let you go, the one you hurt so much you cannot bear? We were good when we were good, when we were not misunderstood. You helped me love, you helped me live, you helped me learn how to forgive, didn't you? I wish that I could say the same, but when you left the blame, didn't you? Am I the greatest bastard that you met? The only one you can't forget? Am I the one your truth's been waiting for? Am I just dreaming once again? Some dreams are better when they end. Some make it, mistake it. Some force and some will fake it. I never meant
let you down. Some read it, forget it. Some ruin and some regret it. I never meant to let you down. We learn to wag and tuck our tails. We learn to win and then to fail. Didn't we? We learn that lovers love to sing and that losers love to cling. Didn't we? Am I the greatest bastard that you know? When will we learn to let this go? We fought so much, we've broken all the charm. But letting go is not the same as pushing someone else away. So please don't let on, you don't know me. Please don't let on, I'm not here. Please don't let on, you don't love me. 'Cause I know you do, I know. That some make it, mistake it. Some force and some will fake it. But I never meant to let you down. Some fret it, forget it. Some ruin and some regret it. But I never meant to let you down. I never meant to let you. I never meant to let you down. I never sati 34 minuta. Kristina, koja je tvoja omiljena hrana, odnosno piće i zašto, naravno? Omiljena hrana, apsolutno bez premca, špagete polonije za ceo život. Naročito to sam bila trudna i dok sam nosila taru, sam kumala, mogla bi da živim na špagete polonije. I eto, sada kao posljedica toga, tara najviše voli špagete polonije. Pošto se navikla na njih u stomaku. Pored toga najviše volim pileća krilca koja moj čovjek pravi, znači, bolje nego i jedan kuvar na svetu, napravi neki svoj specijalan recept. Tako da to jedem svakog vikenda kada on nije na poslu i kad je kući i kad može da kuva, pošto bolje kuva od mene mnogo. A piće, pa, znaš kako, sa žaljenjem moram da kažem Coca-Cola, iako je kada se trudim da brinem o zdravlju i o kilaži ne pijem, ali čim popijem dve, već sam naučena. Trenutno sam u fazi da je ne pijem, mada sam je pijela pre jedno 5 dana. Ponudili smo to, ja sam odbila sigurno. Nažalost da, ja mislim da je to onako teška navučenost, to bi kad čovjek krene da pije i teško se skidam sa nje. Nisi sama u tom. Da, da. Omiljeni parfem? Omija Kristarin Bogre. Omiljeni cvet? Ruža, a odmah za njom lava. Automobil? Automobil, omiljeni automobil. A ne imam omiljeni automobil, nešto koji nisam baš neki. Koji ti se sviđa ovako nešto vizualno? Znaš kako, znaš da ga... ne znam koji mi se opišeš, sviđa, ali pa recimo, dok sam imala sponzore na albumu U nebranom grožđu, vozila sam godinu dana Renault Megane, onaj sa onim onako iskrivljenim rupetom, i on mi je legao kao kec na 11. Znači, ja sam mislila da mi je prevelik, pošto sam se učila na jugu, kao i svaki normalan vozač prvo krene da vozi jugo da bi naučio išta, jugo, pa sam vozila Škodu Fabiju, i onda sam vozila godinu dana taj Renault Megane i apsolutno onako kao saliven, kao rukavica mi stoje. Omiljeni sportista? Omiljeni sportista?
Pa nešto nisam ono neki sportski frik. Ajde prefamo poštovani sportisti. Evo sad pokušao. Možda Ata Đorđević. Mislim, jeste da ne igra više, ali mora priznam onako, ta stara garda sportista mi se više viđa i konkretno košarku možda od svih sportova najviše volim da gledam. I volela sam kad smo silna, ona svetska. Upravo, to je sljedeće pitanje, koji ti je omiljeni sport? Košarka. A omiljeni pevač, pevačica, grupa? Grupa, znači bez premca, apsolutno to koji su puške odgovore. Norveški duo Kings of Convenience. Toliko da idem u italijansko selo 16. jula, zove se Sesto Oregena. Sa mojim čovekom kupili smo karte za koncert na nekom malom festivalu koji se tamo odvija. Pojma nemam ni kako ću da dođem do tamo, ni gde ću da spavam, ali karte su kupljene i 16. jula ja sam tamo. U nadi naravno i da ću da ih upoznam i da im stisnem ruku i da im čestitam na svim fenomenalnim pesmama koje su napisali. Tako da oni su mi omljeni što se tiče grupe. Pevačica. Pa imam dve koje strašno često volim da slušam. Jedna je Melody Gardot, kao što ste čuli. Druga je norveška pevačica Silje Nergard. Ona peva neku mešavinu džeza i popa. A pevač... Moram kažem, pa dobro, Damien Rice je tu negde pri vrhu, ali ajde da kažemo od neke te savremene kao više mainstream muzike, ajde da kažemo da je Bruno Mars kantautor koga jako cenim, zato što sve što je radio zvuči fantastično i apsolutno je onako bez premca. Jer sve manje i manje tih pevača koji se bave muzikom koja je sve vremenska, njegova muzika i jeste sve vremenska, može da bude i 72. i 2016. i potpuno je podjednako dobra. A kad smo već kod sve vremenske muzike, Jamiroquai mi je isto neprerađen u tom smislu. Slažem se. Omiljena pesma? Omiljena pesma na svetu mi je od Melody Gardot Deep Within the Corners of My Mind. Da ne mračim sad, rekao sam da jednog dana, od dalekog dana, kada nakon života koji ću proživjeti kao korisnica sa Galapagosa 120 godina, kad me više ne bude bilo, želim da me ta pesma isprati ovaj svet. Da. Nadam se da će to biti i posle toga. Mnogo kasnije. Omiljeni glumac, glumica. Čoveče, sad tek shvatam koliko su teška pitanja uspomenara. Za nas odrasle koji uopšte ne razmišljamo da... Dobro, glumica, apsolutno Meryl Streep. Malo sam predvidljiva. Meryl Streep i... Što je to predvidljiva? Pa zato što ja se za sve vezujem emocijama. Tako da Meryl Streep i Clint Eastwood, Paris filma Mostovi okrug Nesa, koji je moj omiljeni ljubavni film svih vremena. Njih dvoja su mi recimo glumac i glumica kojima se apsolutno divim, njemu i kao reditelju takođe, pošto je stvarno neke fenomenalne filmove radio, ali njoj apsolutno se klanjam, znači ja mislim da nije rođen takav talent, nikad neće biti, mada trenutno, zahvaljujući mom čoveku, imam tu čast da gledam od početka prve sezone seriju Homeland, koju sam odbijala da gledam poslednjih 5 godina, on je gledao, ja nisam, i sada ponovo gleda uz mene i potpuno sam oduševljena, oduvana, očarana i zaljubena u Claire Danes, tako da eto, ako neko treba bude naslednica Meryl Streep, ja bih rekla da je to Claire Danes. Izvini što dužim, ali moram se ne, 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 samo ti slobodno. Nju naravno pratim od prvog trenutka, a to je moja omiljena tinejdžerska serija svih vremena, moj takozvani život. Tako da već tad je pokazala svetski talent i sad već sad je već jasno da ga ima. Ti si već odgovorila zapravo na sljedeća dva pitanja, ali ipak ćemo i postaviti omiljeni film. Da, to je okrug meni se definitivno. Omiljena serija i to si rekla? Pa nisam, ne, to mi je tinejdžerska. Omiljena serija... Homeland. Trenutno, da, trenutno Homeland. Mada sam gledala odličnu seriju koju mogu svima da preporučim. Nova serija The Night Manager sa Hugh Laurie-em, to je Dr. House-om i jednim mlađim glumcem, zove se, i sad će baka da se seti, mislim da je Tom Hiddleston. Znači, znaš kakva je faca tip, savršen je u seriji i generalno je onako baš tip-top, tako da preporučujem naročito ženama da pogledaju se The Night Manager. Omiljena reklama. Reklama? Mm.
Pa znaš kako, možda jedna od onih koja me uvek rasplače, ali to je ono što je kružila po internetu. Ja mislim da je... Joj, zaborala sam kako se Procter & Gamble ili ta neka, ne mogu se sjetiti zašto je bila reklama, ali to je ona gdje se pojavljuju majke dece koje izrastu u olimpijske prvake, pa prati reklama kako ove majke podržavaju zdravog defisa djecu koja se muče na treninzima i ta deca porastu i jednog dana osvoje te medalje i mislim uvijek me raspoče svaki put, tako da možda ta. Meni promaklo i potražit ću definitivno na YouTube. Omiljena emisija. Radio, TV, bilo koja. Naša strana. 24 minuta, definitivno. Kesićeva. Kesićeva. Dobro, omiljeni mediji, radio, TV, novine, portal. Televizija N1, apsolutni vrh. Ne, kao mediji, što najviše ovdje što pateš ovaj... ja se izvinjam na ovoj reklami. Nije sporna reklama, nego... Pa, za sad je pitanje samo koji... Koji mediji mi je omiljen? Mediji, da. Pa... A šta sve ulazi u konkurenciju? Radio, televizija, novine, internet, portali. Znači, ne internet, pa sjeća. Pa ajde kažemo onda, ako ćemo da merimo stvarno kako jeste realno, u mom životu internet. Dobro. Omiljeni pisac, pesnik? Pisac, Miljenko Jergović. Pesnik. Pa znaš šta? Nemam baš ono omiljenog pesnika, ali ajde kažemo da... Ima razne stvari koje volim od pesama koje su napisane. Znam da je ovo dosadan klasik, ali stvarno ima takvu zvona, neku snagu koja se proteže na ceo život, a to je Mika Antić. Mislim, ono, svi ga vole, ali da, eto, da. Volim ga i ja. Ne može se bez njega, definitivno. Omiljena knjiga. Omiljena knjiga. Sad nešto reći ću ti nekoliko koje volim. Jedna je Tunel od Ernesta Sabata, jedna je Srda pleše u sumrak na duhove, Miljenka Jergovića. I ove nove, Moja borba, Karol Knaus od Norvežane koji je pisao knjigu u 6 tomova, potpuno. Definitivno ti moraš da ideš u Skandinaviju. Da. To mi je nova, Miljena knjiga. Ne valja ih, kažu, imati, ali da li imaš idola? U ovim godinama imati idola bi stvarno bilo neprimereno, ali... Pa bilo bi uopšte neprimereno. Pa dobro, kad si klinac ima smisla, ali da. Kad si mato baš i nema. Da se igramo malo. Da zamislim da se klinka. Jo, pa ne znam, znaš šta... Ajde da kažemo da se generalno divim recimo ženama koje se bave mojim poslom širom sveta uspešno. I onim za koje smo čuli i onima za koje nismo čuli. Konkretno Diane Warren je možda najpoznatija kompozitorka po pesama na svetu. Od Aerosmitha pa nadalje najvećih svetskih hitova. Njeno pero i njen talent stoji iza toga, tako da kažemo, recimo da bi mogla da bude ona. A od starih dana, recimo iz 70. godina, apsolutno ista vrsta osobe i umetnice, Carole King. Omiljena istorijska ličnost. Jeste da je novija istorija, ali Zoran Đinđić. Važni, vaš životni moto, poslovica. To je nešto zašto me pokojna mama uvijek zezala ovi, zato što sam škorpija i što mi tako sve to strastno sve moramo, sad idemo, tako da ovaj moj nametnuti životni moto je idemo do kraja. To su rekli da ja non stop sam u tom fazonu, idemo do kraja. Ako, tako treba. Ko je napisao Ljudi govore? To je sad ono jedno od onih pitanja. Jo, ba divno, baš me hvala što me posjećate na školu. Rastko Petrović, romansije Rastko Petrović, jedan je od centralnih figura srpske avangarde između dva svjetska rata. Ljudi govore, inače, poslednja je njegova objavljena knjiga za njegovog života koja se u književnoj kritici smatra njegovim najboljim delom. Ali da nastavimo, šta biste preporučili političarima i šta biste promenili da ste vi političar?
rekla si nam pre emisije da voliš da pričaš o tome, tako da ove prilike. Da, mnogo volim ovaj da se bavim time, zato što smatram da je užasno važno za svakodnevni život svakog čoveka, svake zemlje na svetu. Šta bih preporučila političarima? Poručili? A, i šta biste promenili? Preporučila bi im da se povuku. A poručila bi im poručila bi političarima da moraju budu svesni da... Tako. Pa ne, da moraju da budu svesni da su tu zbog nas, a ne mi smo zbog njih i da maca dođe na vratanca uvek, tako da uvek treba imati u vidu da koliko god sve što smo prošli jeste nama pao ovaj prag tolerancije, što bi se rečeo, nije pao nego je porastao zapravo prag tolerancije i mnogo toga možemo podnesemo, ali svemu dođe kraj, a pošto sam ja Škorpija, idemo do kraja. Eto, to je moja poruka. Eto, šta biste promenili da ste vi političar? Da sam ja političar, pa znaš kako, ja negde mislim da ona teza o tome da žene treba da vode planetu Zemlju pije vodu, pošto smo majke. I mislim da bi žene, šta god o tome mislili muškarci, pa čak i broj žena određeno, naročito kod nas, mislim da bi planeta Zemlja u rukama žena možda bila malo humanije i pametnije vođena u tom smislu održanja i očuvanja vrste. Malo primjer, prijatnije mjesto za život. Da. E sad, sledeće pitanje onako zanimljivo. Šta bi uradila sa milionerom? Pa tu nemam nikakav sad ovaj neki ultra šarmantan odgovor, mislim. Ne, pusti mašta. Uradila bih ovako, ne znam, kupila bih kuću u nekom gradu koji mi se sviđa, ili više kuća. Dobro, nije mi, milion evra, to je... Skandinavije negde. Da, da, ono, Štokom i možda neku kuću na moru, negde na Hvaru, recimo. Kupila bi ok porodični auto koji je za putovanja idealan. Odvojila bi novac za školovanje svog deteta i zapravo za njen ono život dok se ne iškoluje isto negde u nekoj dobroj, da kažemo, muzičko-umetničkoj školi u inostranstvu. I putovala bi, uživala bi. Mislim, ne bih, odmah da ti kažem, to je jedna od stvari koju znam sigurno o sebi. Humanitarno nešto? Jel bi bilo mesto za to? Hoćeš iskreno? Hajde. Znači, iskreno nije mi palo na pamet. Jer milion, znaš ono, milion evra ograničena suma novca. Da, pokriva sve tvoje potrebe. Pitaš me šta bi uradila, da ti iskreno kažem, verovatno bi svi na mom mestu rekli, ja bih dao, ne znam, drr. Znači, s milion evra... Ajde, to je tamo koliko tebi treba. Da, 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 užasno sam skromna. Ali svakako znam da ne bih, nikad ne bih zapala u zamku bogatstva, u smislu sad hoću designer clothes, sad hoću najnoviji model ovoga, mene to ništa ne zanima. Ja samo hoću komforan, miran, lagodan život. Lagodan život, da mogu putujem, da vozim svoje dete, ono da vidi Evropu, i kao da se bavim, i da se bavim svojim poslom na vrhunski način, da. U smislu ono neki studio da napravim. E da, imaš ti sam svoj studio? Imali smo porodične, međutim to se raspalo među vremenu, tako da ja sad sam u procesu stvaranja kućnog studija. Da. Mislim studija, to home studio kad kažeš, to zapravo nije pravi studio, ali jeste nešto gde možeš da radiš dovoljno kvalitetno za ovaj neki nivo. Da to može da bude dobar album. Znači album može da bude dobro urađen? Ne, album možeš da začneš tu, a da ga završiš negde drugde, da. Aha. A gde se to završao, u kakvom studiju, kakav je to studija potreba? Pa recimo studiju Vlade Georgijeve, ono, baš potpuno moće. Top, da. Dobro, reci mi Telepop Music, Don't Look Back, jedna od tvojih stvari koje smo želeli večera da čuješ. Za to mogu da zahvalim svom čoveku, pošto nikad pre toga nisam čuo za Telepop Music, ali vezujem jednu jako lepu uspomenu koju sam proživjela i doživjela na svom prvom dolazku u Smederevu, inače moj omiljeni drugi grad u Srbiji. I to je pesma koju sam ta čula i prosto sam se zaljubila, tako da nadam se da će ti. What's behind the other door? Oh, no more silence. Don't kill this thing we got called love. Just searching for the perfect job. Comes calling. Don't look back.
is nothing special, just a sound. Sati 54 minuta, drugi uspomen na talasima Radio Legend upisuje se Kristina Kovač. Kristina, reci mi, da imaš tvoju družinu ili tim, kako bi se zvala? Družinu ili tim? Otkud znam, čovječe, nemam pojma. Lude devojke, kako? ne. Pa, omiljena družina ikad mi je bila da pengala iz briljantina. Ovaj, tako da nemam pojma, ne bismo se zvali Pink Lady, smo to mogu da garantujem, ali ovaj, šta znam, družina ide do kraja. Da li biste imale zastavu? I kako bi... Svašta bismo imale, mislim, ali šta mora bude ženska družina? Koja bi to ne mora? Ne, mešovit, ja bi to mešovit. Koja bi to bilo obeležje koje bi ste imali? Ne znam, možda neka vatra. Šta nam vatrena? Vatreno neko društvo. Da. A koja bi vam bila himna? Ajde, recimo da graničemo na kone koje postoje. Himne, pesme. Aha, pa naravno da. Nisam mislila da je komponujem sad ovdje na licu mesta. Himna. Uff, čovječe, ja sam potpuno nespremna za ovu misiju. Predstavu nešto bi bila himna. Ne radi mi mozak uopšte. Dobro. Kiša je, pao mi je pritisak, dajte mi još jednu kafu. Još jednu kafu. Molim još jednu kafu. Šalim se, ne mogu. Zamislite da se slavni pisac, što se skoro uspjelo. Da, aha, dobro. Pa nam opiši svoj život u toj situaciji. Slavni pisac? Pa znaš kako, pošto od svog čoveka slušam stalno kako je Pekić pisao, šta je radio i kako je to izgledalo, pretpostavljam da bi... Da sam slavni pisac i da nisam, a što samo podrazumela samo po sebi da ne bih bila ja u pitanju, ovaj, vjerovatno bih slično kao Pekić, ono, imala 100, džinovski ono, pisaći 100, za kom, na kom bi ono, sve svoje ideje lepila po ceduljicama i ovaj, sklapala neki mozaik koji samo meni čitlji dok ta knjiga ovaj, ne dobije svoj oblik. Da si napisala 3 knjige, a jednu si napisala zapravo, kako bi se zvale? Malo za ovu jednu znamo. Držio te, kako bi se zvala na drugi dar koja se nekada da neće da napišeš? Pa znaš šta, pošto je ova prva trebalo se zove Pod učtivom lipom, ajde da kažemo da je to negde moj ono top jedan naziv ono, za bilo koju knjigu, pa i za tu moju koju sam napisala. Drvo života je bilo rezervni naziv koji smo na kraju odobili kao glavni. Pa nemam pojma, znaš šta, mislim, to zavisi od priče koje je u knjizi. Jer, znaš, ja sam jedna od onih kojima je jako važno šta je unutra i za korica. To važi i za omot knjige također. Jako, baš sam juče pričala sa nekim o tome koliko je dizajn omota bitan. Znači, i dizajn omota prednje korice mora da se asocira na to što ćeš unutra naći. Jasno. I samo ime. Tako da sad da ređem ovdje na pamet neka imena. Ajde ovako, smisli kratku bajku od sljedećih elemenata. Glavni likovi te bajke su ti zlo čudovište sa mačem, princeza pretvorena u vranu i krilati konji. Nemoj da me tereš da ponoviš, nadam se da si zapamtila.
čekaj, šta je drugo? Princeza pretvorena u vranu. Princeza pretvorena u vranu? I krilati konj. Jeste, i vitez sa čudotvornim mačem. To je sa četvrti? Ne, to je prvi. Aha. Nije bre čudovište, zločudovište. Prvi je, prvi je glavni lik je zločudovište sa mačem, princeza pretvorena u vranu i krilati konj. Gde je sad tu princ? Nema princa. Nema princa, ne vidim. Kakva je to bajka bez princa? Ne može bez princa. Nekako ćeš ti sad upravo da smisliš. Odbijam demonstrativno da smislim bajku bez dobro, princa. Dobro, onda ti onda stavi da je ovaj čudovište zapravo princ. Neću, stavit ću ovaj... Ne može, imaš princezu, mora čudovište. Da, čudovište sa mačem se jedne noći maskiralo i došlo i u po noći po mraku srušilo princezin dvorac. Mm-hmm. A onda je krilati konj video sve to, pa ga je čudovište sa mačem vezalo. Onda je princeza vrištala, pretvorena u vranu, pokušavajući da dozove pomoć, ali pomoći nije bilo. I rekla bih da ta bajka trenutno ima tužan kraj. Da, liči. Našli ste se u društvu različiti, ljudi iz različitih zemalja, o čemu razgovarate? Pa, u ovom trenutku u našem životu u Srbiji mislim da bismo razgovarali o tome kako oni žive tamo gde žive. I o tome kako mi živimo ovde gde živimo i... Znači, pričalo bi se o politici. Pa, ne, mislim, okej, okay, može to se smatra politikom, ali mislim da bi se pričalo o tome... Posledicama politike. Jeste, o posledicama izbora ljudi u određenim zemljama, to je u svim zemljama. Prosto, mislim da bih najviše pričalo o tome kakva energija vlada tamo gde živi. I zbog čega, šta misli da je zaslužno. Koji simbol azote? Pod A. N, A, pod B, N... Pod V, M, G i pod G, N, E. N. Bravo. Jej! Zamislite da proslavljate rođendan. Kako bi glasila vaša pozivnica? Dođite na moj rođendan. Očajan sam gost. Nisi, odličan si gost. Odličan si gost. Navedite 5 stavki menija na tom rođendan. Menija? Šta bi bilo na meniju? Pileća krilca. Da, neke bolognjeze. Bolognjeza, obavezno. Pizza, definitivno. I torta od banana. Torta od banana, moje pokojne mame, znači za nju dušu dajem. Očekujem tu poznicu. Da. I... Slabo. Divno. Imaš moj telefon. Navedite 5 stavki zabavnog programa rođendana. Zabavnog programa rođendana. Znači, masne forte. Ovako, jedne maskembala obavezno, znači obožao maskembala. Od detinjstva obožao maskembala i svoje dete sam ugnjavila da poslednje 3 godine umjesto da slavi u igraonici, dok još nije upisala osnovnu školu, uspevala sam da je ugnjavim, da pravimo kućni maskembal. I to pravi, ono, old school kućni maskembal, gde se i odrasli maskiraju, gde se deca maskiraju, ali su zabranjene kupovne maske. Nego se traži pravo umeće, jeste. E onda smo nas dve jedne godine bile dve indike, mama i čerka, pa smo se farbale od glave do pete. Onda jedne godine ona bila romska gatara, a ja sam, šta sam ja bila te godine, ne sećam se više. A ove posljednje godine smo bile retro damice, tako da sam ja bila neka... Ja sam to nazvala raspuštenica iz 60-ih ili 50-ih, a ona je bila slatka mala damica s onim sajmama na glavi. Sad, navodno si se preselila i saznaš da ti je Stoja prva komšinica. I u nekom trenutku ona vam prileze na ulici i kako ti reaguješ? Pa nikako, pošto ja ne znam kako izgleda Stoja. Prolaziš pored... Da, kao pored ruskog groblja, pošto ne znam ženu. Da. Budite se ujutru, sad ovo je sad... Hipotetičko pitanje. Budite se ujutru pored devojke momka, kad ono velika bubuljica na njegovom nosu. Pod A, cedite je. Pod B, preporučujete da odlaze kod dermatologa i pod C, ćutite. Zavisi u kom je stadiju. Postoji stadiju koji me priziva na ceđenje i to priznajem, znači moram da priznam, ovo je bi me čovek ubio da ne priznam, znači možda je cedim ukoliko je spremna za tako nešto, u suprotnom je ignoriš. Da.
saznajte da devojka saznajte da devojka, odnosno momak koji vam se sviđa, ima još jednog udvarača. Kako reaguješ? Šta, iskreno nisam nikad bila dobar borac u tim situacijama. To jest, borac sam onda kad vidim da pobeđujem, ali ako tu postoji sad kao da li će ona, da li će... Da, ovaj, u toj varijanti gde mi se kao sviđa neko, a vidim da se njemu još neka udvara, mislim, lako ja tu dižem ruke. Da, da. Mislim, osim ako daš nije neka sad luda hemija, pa da, mislim, ne volim, nisam nikad bila laktaroš u tom smislu, tako da teško meni to ide. Da li imate simpatiju, ovo sad pretvorio u... I više u nego simpatiju. Tako je. Inicijali te osobe. DB. DB. Čime vas je ta osoba privukla? Neće biti jedna reč, bit će jedan konglomerat, ovaj, skup reči, zvani rečenica, pre svega hrabrošću i snagom, dobrotom, nežnošću, pameću, smislom za humor. Zato je važno da žena bira muškarca s kojim će da ostane do kraja života, onda kada je zrela i kada zna šta hoće. Ja sam imala tu sreću da njega odaberem baš u takvom trenutku. I prosto sve mane koje on ima su meni u odnosu na ono što može meni da pruži i mom životu, način na koji je obogatio moj život, su potpuno sporedna stvar. Znači one su samo ono ko da te ubode pčela u uvo i prođe. Da. Koji je glavni grad Katara? Okej, okay. Javite mi se kad budemo imali geografiju u petom razredu. Aha, dobro, dobro. Doha. Jo, znala sam. Katar inače je država Ujedinjenim Arabskim Emiratima i smatra se najbogatijom na svijetu. Šta ti znači poznanstvo sa svojom značajnom osobom? Šta mi znači poznanstvo sa njim? Da, u životnom smislu. Sve smo više rekli, ali znači moramo se znači mi, da. Znači mi to da sam uspela da dočekam i da doživim trenutak da budem voljena onako kako sam sanjala, pa i voljena. Odlično, odlično. Šta biste poručili sad? Svoje voljene, kakva je ovo emisija? Sad. Kome, njemu sad? Naprimer, ajde. Ne slušam, verovatno, ali ako me, šta bi mu poručila? Stali krilce u rernu. Da li je osoba iz vaših snova preko puta, da je osoba iz vaših snova preko puta vas, kakva bi bila? Pa bojim se da nema tu hipotetike, mislim, osoba iz mojih snova jeste, nije preko puta mene, ali je kući. Znaš šta, pa meni, kažem ti, ja ovaj, prosto sam u jednom trenutku svog života shvatila šta mi je važno. I vrlo je važno za svaku ženu, pa i svakog muškarca da dođe do tog shvatanja šta je to meni važno kod partnera i šta je to što mene čini srećnim. Mene čini srećnom da pored sebe imam posvećenu, privrženu osobu koja je hrabra, koja je jaka, u smislu koja je u stanju da hendluje sve udarce koje život može da pruži i one najgore, a to za njega provereno znam. Osobu koja je posvećena detetu na sličan način na koji sam ja, to sam mislila da nikad neću pronaći baš ovaj muškarca koji je u stanju da se posveti roditeljstvu na taj način na koji se ja posvećujem, a uspela sam to da nađem. Svaka čast. I prosto osoba pored koje će i loše vreme da ima svoje dobre momente, da. Kad čuješ šta je krenulo ispod? Because I haven't read a single book all year. And the only film I saw, I didn't like it at all. Side.
and the noise from the crowd increases the chance of misinterpretation. So let your hips do the talking. I'll make you laugh by acting like the guy who sings. And you'll make me smile by really getting into the swing. Getting into the swing. Getting into the swing. Getting into the swing. Sati 11 minuta, Kristina Kovač nastavlja da se upisuje u spomena Radio Legend. Idemo sada na novi red pitanja. Ovo si više navrata rekla, ali ajde da vidimo. Šta je za vas ljubav? Pa ljubav je... Jo Bože, sve je teško tako opšte pitanje odgovoriti na tako ono... Kada možeš da prihvatiš sve mane, na primjer? Ne, da ljubav je kad te neko čini srećnim, čak i kad se sve raspada. Ja verujem da je to možda da se ići. A šta je za vas prijateljstvo? Prijateljstvo? Za mene je prijateljstvo strašno ozbiljna stvar. Prijateljstvo je pre svega biti tu za ljude koji su ti prijatelji i biti sposoban da im daš do znanja da mogu da računaju na tebe u svakom trenutku. Ponekad podrazumeva i neku žrtvu, isto kao i ljubav. Ali mislim da je jako važno biti lojalan prijatelj i neko na koga možeš da se osloniš. Da imaš još jedan dan života, koja bi bila tvoja poslednja želja i kako bi provela taj dan? Kako se neka... Koliko mora? Pa ne bih imala neke specijalne želje mimo toga da budem sa ljudima koje volim i da im kažem koliko ih volim i to je to. Mislim da provedemo lep dan zajedno, ako je moguće, smejući se i tako. Možda je moguće. Nadam se da nikad nećemo saznati. Da. Šta nikad nećeš zaboraviti? Navedi bar dva događaja. Dva događaja. Nikad neću zaboraviti trenutak kad sam prvi put uhvatila svoje dete u ruke i privila je na svoje grudi. A drugi trenutak nikad neću zaboraviti prvi put kada sam poljubila svog čoveka. A šta bi najradije zaboravila isto dva događaja? Najradije bih zaboravila poslednjih 20 dana života moje mame. To bih vrlo rado zaboravila i mislim da je to za sad da kucam u drvo jedina stvar koja bi baš vola da zaboravila. Dobro da je jedna. Ko je tvoj najveći blam? Najveći blam? Joj, verovatno ih ima puno, ali sad... Ne moraš najstrašnije. Sad mi samo jedan pada na pamet, a to je ovaj... Neki lakši. Mislim, verovatno nije smiješno kad se ispriča, ali ja sam se posle smijala kao blesava. Bila je tinejdžerska veza u pitanju, imala sam dečka i bila sam kod njega. I bilo je već kasno i trebalo da krenem kući. Mislim, bilo oko jedan noć. Valjda mi je on zvao taksi, a ja sam stala pred vrata koja su imala na sebi ogledalo.
i krenuo, ne znam, da popravljam šminku ili sređujem kosu ili šta već. U jednom trenutku ta vrata krenu da se otvaraju, međutim ja istripujem da je to promaja neka i krenem da vučem ta vrata. Ispostavi se da njegov otac krenu u WC i sablaznuo se čovjek, jer stoji devojka i cima ona vrata napred nazad, znači ja sam to svom snagom mukla. Bože, kad sam ja videla njegovu lice, ste u zemlju da probam. Eto, to je jedan od većih onako same pred sobom i pred tim čovjekom. I ja u transferu osjećam. Strašno. Vaš najveći strah? Naravno, najveći strah, ono da, mislim, neću da ga pomenem, nego prosto želja da mi dete uvek bude zdravo i čitavo, ovaj, a posle toga najveći strah je da ne ostavim svoje dete na svetu bez mene pre nego što dođe pravo vreme za to dok ona nije spremna. Da sve bude po nešto. Da život bez mene, da. Šta ne voliš? Šta ne volim? Ne volim laž, ne volim patetisanje teško, ne volim vređenje inteligencije, možda najviše, najviše ne volim. Evo, došli smo do suštine, vređenje inteligencije. Može da bude bolno. A šta te najbrže iznervira i najčešće? Vređenje inteligencije. Da. Ko je bio Hermes u grčkoj mitologiji? Omiljena pitanja. Izvinite, ja moram sad da krenem, moje dete je bolesno. Evo, brzo ćemo, bog trgovine i proricanje, nećemo čekati da se bavimo. Eto, zato i ne znam, jer ja nisam nikakav trgovac. Tako... A ja nisam ni religiozno. A, da. Da. Šta je ono bez čega svakodnevno ne možeš? Svakodnevno? Svakodnevno ne mogu bez... osmeha svog dana. E, sad ide jedno pitanje koje je meni vrlo zanimljivo. Kada biste mogli da se pretvorite u nešto, šta bi to bilo? Aha, u nešto. Če, kao životinje, šta god. Može stolicu. E, pa evo, apropo moje knjige i tako nekih romantičnih priča, ne bih baš sad da se pretvorim, ali videli smo na internetu kruži ona reklama za to da kad odeš sa ovog sveta da se tvoj pepeo inkorporira u drvo, to jest u seme i da se onda zasadi drvo sa tvojom sa svojim pepelom, da, manje više. Tako da eto, možda to nije to je lep način da se odeš, što se kaže. Šta biste voljeli da ste bili u prethodnom životu, a šta bi voljela da budeš u sljedećem? Ja u prethodnom, neka onako opasna zavodnica 50-ih godina, recimo to mislim da bi mi, možda ta raspuštenica u kojoj sam se maskirala kod nam, To govoriš sam za prethodni život? Za prethodni, okay. 50-ih godinama, znači to vreme Marilyn Monroe meni leglo... Figura mog tipa, sve, znači, da. Nema problema. A šta bi volala da budem u sljedećem životu? Nešto onako baš spokojno. Ne, volao bi neki spokoj, onako, od početka do kraja. Mirnu reku, da. Jedan dosadan život za promenu u zemlji u kojoj nije dosadno, u gradu u kojoj nije... vlada dosada i mir i kao blagostanje. Lepo. Koje su tvoje mane? Moje mane? Mnogo ih je, gdje da počnem? Pa evo, ajde tri. Užasna tvrdoglavost, neprilagodljivost, vrlo često infantilnost, nažalost, naivnost i teško kampanjstvo, osim u stvarima koje baš želim i volim, sve drugo, vrlo onako muljavo pristupom svemu što me ne interesuje mnogo. A koje su tvoje vrline? Vrline? Privrženost, ono što smo pominjali kad sam došla, da može čovjek da mene se osloni, znači kad nešto obećam i kažem, da, dobro sam prijatelj. Privrženost, pružanje, imam mnogo toga da pružim i volim da pružam i volim da činim ljude srećnim. I
zapravo to idemo do kraja u isto vrijeme i vrlina i mana, mislim, zavisi s koje strane se gleda, da, ali ajde kažemo da to spadne u moj vrlin. Kako bi opisala sebe u tri slova? U tri slova? U slova, u tri reči, glavne reči. Ali. Aha. Idemo do kraja. Evo sad će brzo kraj. Pa eto tako. To? Pa eto tako, no? Ne, idemo do kraja, tako idemo bi se opisala. Da. Ja se već malo i meni treba. Da. A kako vidiš sebe za 10 godina? Kako? Kako vidiš sebe za 10 godina? Pa mogu ti kažem kako bih voljela da vidim sebe za 10 godina. Voljela bih da se vidim kao uspešan međunarodni kompozitor koji živi u Štokholmu u jednoj kući od belog drveta ili bele vamperije, pored nekog izerceta, sa detetom koje je tinejdžerka koja neće da mi lupa vrata u nos i da mi govori ja okej, pusti me na miru, i sa čovekom koji je dalje tu i dalje me voli kao prvog dana, i eto, to je, malo mi za sreću triba. Lepo, želimo ti. Hvala. A šta misliš o autorima spomenara? Sve najgore posle ovog razgovora. Šalim se. Kako krenuli smo te naopačke? Ne, mislim, pazi, inače ja sam to zvala leksikon i više sam volala kad se zove leksikon. Pošto su spomenari uvijek bili oni gdje moraš sličiti da lepiš i svašta nešto, ja sam više volala leksikone. Čekaj, imamo mi YouTube kanal, zato je tu kamera. A, da. Mesto lepljenja sličica, to ćemo vidjeti. Pa mislim, onako, ljudi od inicijative, što bi se rekao. Dobroveče, moje dame i gospodo. Ovo je ploča po 90-im. I kakva je daje, jel? Od 90-ih neće biti gora, to je sigurno. Mi smo bar imali stare gitare, po neki beč na reverima. Glupo bi zvučalo je uz ove dileje, s revolverima. Al zastavu 60-ih vezle su gramofonske igle i put od žute cigle prostro se pred nas. Da. Mi smo bar imali razne Che Guevare, i veće prevare. To mlado spiri u dahu kao šećer u prahu sa blundevare. Protesti 70-ih više su bili odraz mode, jer bokal pun slobode točen je za nas. Ej, mi smo bar imali putovanja, perone, suze, cmakanja, crveni pasoš bez mane što prolazi grane bez puno njakanja. Da. Dnevnici 80-ih švrljani su na jarke razglednice, svet je lice šminkao zbog nas. Mi smo bar imali one snove koji se teško ostvare, a snovi najčešće vrede tek kad s tobom osede, kad s tobom ostare. Nije baš sve na kantaru, čitavo čudo kupilo, ali snova nema, tira ni. Onda su došle 90-te, tužne i nesretne. Opake, gospod je barut primirisao, pa ladno zbrisao za oblake. E kad već puknu ustave, nema no spasa dok se reke ne zaustave. No i taj dan će svanuti, kad tad onda su došle 90-te, tužne i nesretne. Fobične u učbenike i u čitanke, ušle su bitange, da, obične. Kasno je da se paniči, dali smo šansu da se ludilo ozvaniči, a sad smo prosto zgranuti. Thank you.
smo bar imali neke veze s planetom i sa ljudima. Znalo se ko tomu nosi, ako cvetić u posimo, lako ludima. Danas se laž odvažila, a zadnja bagra kroji moral, pa je okej koral dignut oko nas. Ma jebite se 90-te, vas mogu jedino psovati, za vama niko neće žaliti, niti vam stihove kovati. Jedno ste mladost sludele, budite sretne ako vam i strofu udele. Pred crkvom pravih vrednosti, ma da, ma jebite se 90-te, i vaša priča je gotova, i da Bog da se nikad desete svih ovih protuva i skotova. Kad zakon metlom zamane ili pusti da se međusobno damane, što ima svojih prednosti još kako. Sati 27 minuta, završava se još jedna emisija Uspomenar. Za kraj, Kristina, reci mi, da li si se kada si bila klinka upisivala Uspomenare? Da li si za početak imala svoj? Sigurno jesam, da, ali mi smo to zvali leksikon. I ja sam upisala za mnogo, mnogo leksikona i imala sam bar jedan ili dva. Da jesam. Kod onih simpatija i tako ti. Kod ti simpatija, ja sam pa inicijali. Ja sam glupavo iskrena. Bila? Znači, da. Vrlo, vrlo dugo za u životu sam bila glupavo iskrena po tom pitanju. Ali, odmah da kažem i da se ogradim, zapravo to uopšte nije biti glupo iskren, nego je to biti svoj i biti ti. Slažem se. I jednog dana se to isplati, na kraju nađeš nekog ko će te voli, baš tako. Tako je. Hvala ti, Kristina, puno što si nam bila večeras naš gost. Hvala vama što ste me zvali. Hvala tvojoj porodici što nam je to omogućila. Hvala ćerki, hvala tvom mužu. I svima hvala, puni pozdrav našim. E pa hvala i za pozdrav njima. Meni je bilo zadovoljstvo. Kažem, možda sam malo lupetala tu i tamo, ali moram uopšte da priznam da, znači, pitanja u dečijim leksikonima uopšte nisu tako laka. Kakvi laka, kakvi crno laka. E, a sad ja za kraj moram da sebe častim jednom muzičkom željom. Uh-huh. A to će biti jedna tvoja pesma. Oh. Luda. A je, dragi mi. Laku noć. Laku prijeto noć. Večer. Veliki pozdrav od Harija za slušaoce na Legend Radija. Novi projekat na Radio Legend. Emisija Uspomenar. Četvrtkom od 19. Real time, javno upisivanje u Radio Legend Uspomenar. Yes, I love Radio Legend. Yes, this is my kiss for Radio Legend and the Lord follows. Ja sam Kiki Lesindrić, a vi slušate Radio Legend. Pozdrav za sve slušalce Legend Radio od Marije Mihajlović. Pozdrav za sve sa Čubarom, slušajte dobru muziku i slušajte Legend. Ja sam Kristina Kovač i pozdravim slušalce Radio Legend. Upoznajte poznate na drugačiji način. Napravimo nove uspomene. Emisija Uspomena. Samo na Radio Legend. Ja sam Vlatko Stanovski i koristim priliku da pozdravim sve slušalce Radio Legend. Ja sam Bore Đorđević, puno pozdrava svima koji slušaju Radio Legend. E, pozdrav slušalce Radio Legend. Vukaši Marković i Dairi FM pozdravljaju slušalce Legend Radio. Od kolebke pa do groba najlepše je uspomenarsko doba. Ja ću neći kao ako ne znam šta je. Ja se dobro imam.